Da, izgleda kao da se prvo se ne razumije. Ne pravim ja tenzije, pravi Marinković tenzije, ide govna. Šta te boli ko to priča? Pa zašto je govna? Pa bolite ko to priča? Nama, nemoj mene da ubacuje ovo ono. Ja, mojim drugu, ja sam Miljanu rekao, Aleksandra i Milica nisu društvo za tebe. Ja sam svima da je ovo napred rekao šta i kako. Ovaj se sprda, zajebava, ona mi se tu smeška. Pa što, a šta si ti ovo rekao, a šta si ti ono, kao zanima je, pravi priču. A ovaj to ni ne razmišlja o tome, onda je imao svest o tome, on bi čovjek stao i sa forama i ne razumeš. Zato što ti nije na kraj pameti. Ma nema veze, neću ja to ja neću. To su ološi koji se treba čuvati. Neću namjerno zato što, eto, imam nekog tamo koji neću da gleda ni jednu stvar tako. Naravno. I zdravo, bole me kurac pa me izbaši sutra. Naravno. Za tebe ne važi, ti si dete. Ti si dete, naravno. S tobom će pričati, ajde, ti si dete, nisi ti ove. A ova Đukela kao da čeka... Sanja, a dolazi da nam glumi drugaricu. Ja kažem, bili smo mi, rekao, prvo prilikom će nas za stolom ustati. Ovo nije prvi put. Ovo je drugi, treći nema put. Nema veze, ne, ja, evo, nema problema. Sad neće ja ti... Ja sam rekao, nemoj jesti govna, razumeš? Sad neće biti ni jedan klip što se tiče mene, što se tiče žene i to treba. Je to. Tako i treba. Ti zdravo, brate. I završim priču, brate, za... olako. O. Pa to se radi pa olako, ništa, pa nije, nema ve... Ma to može me rasturi, mi popuše svi kurac za rasturaj. Ne, samo hoću da... Ja ću... Da se slažeš sa mnom da u početku što sam govorio da sad to sve isplivava na... Aj tek će. Nije, da, ali, znaš, ne, ali nema veze... Strane svih. Nema veze, sad uopšte... Za mene nije, meni on to nije spomenuo na taj način. To, ovaj, koga? Ivan nije spomenuo mene na taj način za Mikija. Ali kako se zove, to je to okej. Okay. Mogu ja kažem zdravo, to je to i prođe mi, to je to. To je ono što ja kažem. Njih boli kurac, njima je sve reality. Ovaj nema sve stomjelje, tu čist, boli ga kurac, sprda se s njima, zajebava se, a ova se sve smeška, a što si ti ta rekao, a što si ti ta rekao? Da, čeka, čeka, samo da... Jedva čeka da bude bitna kao da ona ispita sve znamo. Ovaj ne razmišlja o tome, konji uzima i kao nastavlja da se sprda, razumeš? I onda gledaju debili, iskoriste priliku i kažu, aha, evo, to kao, znaš, tako izgleda. Pazi, ovaj klip. Ovaj klip što smo pričali, pa brate, ko četiri prijatelja... Ne, a to sam ustao da kažem. Ne da bi ja tebe što... Kad sam ustao tebe da štiri... Ne, ja kažem... Ne, a sad ću ja vama reći drugačije. Ja sam vam prijatelj i ja sad, da nisam vaš prijatelj, da imam nešto protiv Maje ili vas da gledam, ja bi to gledao ovako. Da, ja koji znam šta je situacija, a ko ne želi da vidi... Ima pravo da posune. Na tom klipu će da vidi gde ti bacaš fore, gde ova tebe ispituje. Tako je. Gde ova tebe ispituje. Gde ja gledam u nju, tako je. A gde nam je ostali 20 časova... Njih to ne zanima. Ne, pa kaži. Njih to ne zanima. Taj minut ih zanima. Bro. Njih to ne zanima. Evo. Ja možda nisam ljud, samo, eto, žao mi je, jer sam ušao u sobu, rekao sam devojkama, neću pričati s njim gde su počeli da skaču, što to radiš? Stvari u tome da to izgleda razgovor četir prijatelja, ne pustili taj klip. I to morate biti svesni, ne dajte materijal. Ali, brate, nema ovdje... Ne, ja čekaj da te pitam nešto iskreno. Od momenta ulaska do kraja ima da onako kako ja i s kim hoću, nevezano za nas trojicu, bilo žensko, muško, igram, se sprdam, i kraj priče, šta da ja, nešto, čega? Znači, kad sam čist, voli me kurac, kako će to kod shvati? Evo, ali nije ovo što je fora, ja ću mjesec dana da ćutim, i onda će prođe mjesec dana i onda ću da ustanem i kazat ću, izvinite sve devojke, danas ću pričati s vama, ko želi da priča sa mnom, može priča, koja se naljuti. Ivan... Čeka, igra, jako dobro reči. Ja uopšte nisam, ona je mene prvo pozvala za komentar. Gde sam ja rekao za Maju, ne, samo moment. I onda sam hteo da uporedim i da ti i ja stvarno nju gledamo kao drugari. Jer smo stvarno ovdje to, čekaj, a ne, jer smo ovdje komentarisali stvarno dobro za druga. I da sve da, i dovoljno, i matora, gledaj sad ovo. Jer sam ja isto rekao, ti si rekao, nađi drugu koku, a ja sam rekao njemu... Ja nisam ošte to rekao, nađi ribu, neko nešto sa nešto... A čekaj, ja sam mu rekao stvarno, u prvih knjini počeo se držati, koji će ti rekao, đavo Maja, i jako je gotivim. Ne treba ti to, druže, ovdje, sam sebi rekao, skačeš u stomak.
E, to sam usto kaže, a ne da bi ja tebe nešto... Ja sam, ali oni čekaju da... Ja to ni ne čujem. Ovo je put da sam vam rekao šta i kako, radite šta hoćete. Dobro. Ja sam odložio zbog sebe, zbog vas. I ja sam zbog ja sebe. Ja sam vam rekao šta i kako možda se protumači u realitiju. Jednom, dva put, treći put neću. Ko što sam rekao Miljanu? Miljan se družio, gledao i kao otac ove, na kraju ova ustala i rekla da je rekao ovaj da će ostaviti ženu i dvoje dece zbog nje. Ej, bro. A on pazio i tu ko decu gledao i. A ja sam rekao, što ćete ti, to ni društvo za tebe. Čekaj, znači hoćeš da mi kažeš da se ne družim. Sutra može neko da ustane da kaže, Mikica mi se nabacivo. Ne, ne, nema veze, ne. Ma, neka... Znači onda to što on kaže, nema sa ženskim, ne, on se priča i to je to. Samo kad počne, opet ću da ustanem i reći ću to što ću da opet, pa ponovit ću da ću sve sedeti i to ću reći tako. Ne, na narednih mjesec dana, dva neću ni sa kim pričati, pa kad vidite da nema ništa, onda ću da ću ustati ponovo i reći ću kako se zove. Slušaj, ne pita mene džabe drvo. Ovo ono, a i onda sad, razumeš, kompletna priča što za tebe, pa zvod, znači samo da bi veruj mi što... Ali Buraz, nemo, znaš šta hoće ti ali, kažem? Čekaj, Buraz, znaš šta je, da, ali znaš šta je fora? Fora je što samo može moj razgovor sa njim da mene posvađa. Tebe sa njim ili ja sa tobom. Tako znači, tvoje neko ponašanje može da me otera od tebe da, ili obrnuto. I obrnuto. Ali, to je tako. Ja, ovo ostalo, pa to je čisto pa ostalo, da... ovo ostalo. Ali je činjenica da je ovaj govoran malo pak nešto mene pomenuo. Tako je te, pa to on, pa to ti priča. Ne, naravno, oni su pa se uhvatili. Pa to ti priča. Pa to ti priča. Oni su se uhvatili kao sad, to je strašna stvar što sam ja ušao, pa si me tipo sad da nešto ne treba. Pa ne, najbolje trebam da se skinem go, da. A ti ćeš da kažeš bravo, majstore, radi to. Pa nemoj me zajebaš. Ne, znaš šta ti sad treba da uradiš? Ne, ti sad treba da, mislim, no. Ti sad zato što kad bi slušali šta oni pričaju da ustaneš, ne, da se spakuješ, da odeš tamo lupom na onaj krevet između ona dva ormana, da znaš da spavaš njima, da znaš kako oni misle, da se daš da mogu da te oni ceku, da rade oni što oni znaš. Ne može, sad ću ja da uzmem lepo... Ili ja da ne sednem tu... Ne, ali, to, ne, ali to nema veze, ne. Gledaj, ja se ne ljutim na koja ise koji je napravio klip. Klip je takav kakav jeste, ovako. Klip je ne može gotivniji. Apsolutno zezanje. Gotivno. Ali ja, pošto je to klip što smo pričali i posle, znači ja sam dao materijal, ja neću da dam materijal za to nešto. To je ono što ti ja pričam. Više. Oni su sve ostalo legitimno. S njihove strane, s naše... Ok, neću da dam sad, eto, sad ću da ustanem i to ću reći. Nema bacanja fora s njima. Neću ništa, neću ništa. Pričat ću sa Zoricom i ovom malom, kako se zove, i sa Marinom. I to je to. Ma, vidi, da ti kažem, to je tvoje mišljenje. Ja, pošto sad ti kažeš, mi smo ovde... Mislim, zbog godine. Ma, znaš koliko te zaboli. Možeš ti da pričaš s kim hoćeš, bole te kure. Da, ne, znaš ja kažem. Koliko te boli. I sad će oni da kažu, eto, zato i to radi. Neka, razumeš, Miki? Neka. Pa ja ću još više sada igram se spremno. Ne, mene nije to bitno. Ne. Mene je iznervirala Sanja koja dolazi i predstavlja nam se kao drugarica. Ma ne, treba to. Ne, predstavlja nam se kao drugarica. Nije, ali nije meni Sanja. Ne, zato što se ona prvo krenula po meni i krenula da se smeška, da mi najavi kako će sad ona sebe, da usere. Zvezdana, da. Ja sam rekao, nemoj jes govna. Nije ona ništa mene usrala. Što ne, ja, ništa nije protiv mene. Ona odmah da vidi ono što ona želi da vidi. Ne, ja imam prava da ja se igram reality, je li tako? Tako ne. I moje pravo da ne pričam sad. Tako je. Ja nikog nisam uredio tim što će kaži. I rekao sam mi, nemam ništa, ja vas gotivim sve i to je tačno. I tako ću sad ustani i kažem. I moje je pravo da ne pričam dva mjeseca sa njima i da i posle dva mjeseca popričam. I ako neće niko da priča samo, vaše je pravo. Ma da. Samo, jebote, imam prava ja da se igram, šta? E, jebi. Ali, kvarna Sremica, druže. Ali nema veze. Ja, što ti mene, ono, kaže da ti lažem, rekao si da ja lažem. Šta rekao lažem? Pa da si pričao sa Mikim. Ali, pa si vidio da je Smiljano pričao? Pa kao nisam, znaš, što onda jedeš govna? A ja nisam stvarno s tobom pričao. Znaš šta je fora? Nije meni ošte ona kriva sada. Danas ne, u ovom slučaju ovdje ne, ali za meni njega sutra, da... Ne, ali meni sad, ja pričam za sebe. Kriv, ne, što me ne slušaš. Ne, brate, evo mislim, meni je najlakše ovo da uradim. Da, ja ti prijateljski kažem. Ne, ali meni je najlakše ovo da uradim, ali ako je to poenta reality, okej. Po meni je tu Maja Nefer, koja kad gleda pa se smeška, pa ga ispituje, pa ovo ono, ovaj to ne razmišlja, to me krene da se sprda za jako, brate, kunem ti se, pa pitanje. Evo, kunem ti, ja sam sedeo. Bre, nema veze. Pa daj znači, namazan i smo, brate, da, to pa nadam se stvarno da je... Znam, ali ona se uvijek smije, uvijek ona, ona se uvijek... Brate, smije se sa nama, brate, sa tobom, s tobom. Ona meni isto. Se... Ja sam rekao, ja imam već stvari koje govoriti. Da li smatraš da se isto smeška tebi kao meni i da isto, znači, ali potpuno isto? Pa brate, znači, ne, ali neće se smeška s Kerićem tako? Ne.
Pa naravno. Ne smeška se njima, konto se smeška Zvezdanu. Ma ali smeška se nama, brate. Nama koji... E pa sad jebi ga. E sad da, ako je tako, onda ako okej. Ako je tako, onda okej, da. To da, ali to isto, opet ništa nije problem. To je isto Đukela koja voli da se uporijalike priča koja ne razmišlja. Onda se slažem sa njima. To nije društvo. Ali ne, ali, znaš šta je... Nisam se ja sad izmenirao zbog njenog i ovo, i zbog Sanje. Nego što sad ja neću da dam, ne Sanje, nego Žiki, Piri, Meki. Evo, evo ja sad vas uđu da pitam. Ko je Maja to kvalitete posjeduje da bi združila s nama? Evo da vas ja pitam na osnovu šta smo gledali u realitiju. Brate, ne vidim ništa mogu. Brate, gotivnija je od pola. Pola njih, tako je. E, ako je vama gotivnija, okej. Ne znam, vidi, mi smo... Pa ko se druži s njom? Kako? Pa mi smo tu sedeli s njom tada i to, ja mislim, to u zadnjih... Ma, brate, kad, su mi, mi u prolazu, brate, tu ona je, to, to je eto, to je bio moment kad je ta priča, ovaj klip. Kad smo ti i ja sedeli s njom? Ne, brate. Sedi s Bilovom na žurci i onda... Ako me ti pitaš, vidi, ako me ti pitaš, kakva je ona, šta ona radi i šta se dešava i ne, to ja ne mogu da, to je nešto druga stvar. Ali ako me pitaš, ona je gotivnija pola ovih ovde. Blentava, nasmejena, brate, vedra, ako ona igra tu s nama, ja, okej, to je već druga stvar. To prihvatam onda. E, samo da, Miki, jako te dobro razumem i to što ti kažeš njeno smeškanja i ovog i onog, znači sve sam te razumeo. Isto ko što si dao priliku Aleks da sedne i da u početku popriča s nama, ovo, da, da, a ona je to iskoristila. Da. I preko nas do Miljana i ovo, ono sve kapiraš. I sutra može ta Maja da ustane, kaže Mikica i Zvezda su mi davali signale. E, sad da, ne možeš. Da izmisli da, ko što ova izmislao, to, jer mi njih ne poznajemo. Ja ih znam iz realitija, vi ih ne znate ni iz realitija. Jel, ko bi se nadao dobe da će reći to za Miljana? Ja bi 24 časa sad, kad ti kažem s tobom, ne sedeo, spavao, pio vode i ne bi se odvajao kao blizanac. Nije to sporno. Ali ako ja, brate, dođem i igram i zebavam se, što sam i rekao u početku ulasku, jel me razumeš? Da. Znaš, ono, slažem se, ona može... Ko što ma vi ste meni neosporni, da, ja sam u vas siguran. Nisam siguran u te ološe koji su zbog realiti priča tačno, prave. Da. Razumeš, budalaštine? To je tačno. Dovoljno je što se Miljan opeko, mi ne moramo. Ma meni vidi... Mislim, ona taj sin, što sam razmišljam, ona ima taj blentav osmeh, nije ni ona ide, ali ne... Voli da flertuje sa svima. Da, to je tačno. Voli da flertuje, da je da, riba, yes, da ovo, da ono. Brate, flert nije, brate, flert je flert. I to se moglo očekivati svakako. I nekako mi to nije nešto strašno. Da, ali brate, nama da ja i ti popušimo neku priču ili osmeh, da, daj, nemoj zliba. Da, mi kao tu, brate, bacati je, to je fore, i ne prilaziti i ne družiti se. Ne razumeš šta ja hoću da kažem. Ma znam, ne treba ja, dozvoliti da dođe ovakav klip i da dođe da komentarišu Marinković, Sanja, Pera, Žika. Ja o tome pričam. Mi ne dozvoliti da može svaki jaz za vas da ustane da nas komentariše. Da li smo, da li jeste, da li nije. Nebitno je da, i da je istina i da nije. Ne dati prostora da takvi mogu da kažu aha, evo, tu nešto ovo, ono, ne dati prostora. A znam. Ćao, zdravo. Evo, da treba da ustanemo i on i ja. Seli, mi smo rekli svoje mišljenje da ona stvarno ovdje ovaj, za ovo vremena i onda je, da je takva osoba... To da je ustao neko drugi da komentariše, ne Sanja, s kojim sam kao i ja dobar i vi, ja mu ne bih rekao ništa, kažeš ko što hoće. Ali neko ko je dobar s nama, a ovam hoćeš da ukanališ Zvezdana mamašu, pičku materinu. Zato si rekao, nemoj jest govna. A ona kaže, baš hoću. Ja kažem, daj, nemoj jesti govna, rekao. Znači, ona kaže, baš ja kažem, daj, nemoj jesti govna. Upravo zbog onog što ti rekao. Znači, ali to je usto neko s kim mi nismo dobri. Da usto Marinkoviću, što ja njemu da imam dogovoriću? Ja njemu ništa ne zameram. Razumeš, ja njemu ne zameram ništa. Marinkoviću, ništa mu ne zameram. Pa ima prava da priča što hoće. Čak i meni ništa nije ružno. Ni meni. Ali dobro, Sanje hoće da zamerim, jer dolazi da nam glumi drugaricu. E, o tome ja pričam. O tome, kaže ona, ovo je moj posao, to je realitet. Kao družba, družba, e pa dobro, ako je tako, onda tek da jeste tako, a nije, trebala bi da ćutiš. Pa. Zamisli da je tako. Ja sam je kroz tebe negde video. Jesi ti rekao ono, ono, ali kroz tebe i kad je ustala ono u početku viče, znaš, i nekako se mi skroz drugačije u odnosu na sve ove nekako zagotivio, znaš, i baš zato što je tako blesava. Znaš, ali da sam očekio... Pa blesavala je dok ne dobije priliku da ti zavuče. Ali okej, okay, šta ne? Ne
boli kurac. Ja ću početi i vas da izbjegavam, kunem ti se. Vidite kad dođe tu i Valentina i njih 4-5, ja odem sedem tamo. Da. No i da sedim s njima. No i da slušam, budali prijatelji mi, vas dvojica, Miljan, sedim tu s vama, pričam. Ja kad oni dođu tu, ja se sklonim. Ja sam 44 godina, da mi ne prijaš. Nam, ne bih za 6 realizam. Da li ti primetio da kad dođu...